Posle 10 godina u Srbiji je danas počeo popis stanovništva, domaćinstava i stanova. U celoj zemlji ovaj sveobuhvatni posao radit će se do kraja meseca, tačnije do 31. oktobra. U Nišu će na terenu narednih mesec dana biti 516 popisivača. To je jedna velika državna akcija u kojoj svakako postoji veliki broj pitanja na koje će ispitanici, odnosno naši građani, odgovoriti. Međutim, u tom smislu imamo i veliku bazu podataka, što je jako važno, jer ćemo zapravo vidjeti na koji način žive naši ljudi. Odnosno, od onih osnovnih podataka, imena i prezimena i broja članova u domaćinstvu, imamo naravno set pitanja o tome da li radi ili ne, da li su zaposleni ili ne, na koji način putuju na posao. Zatim imamo set pitanja o migracijama, o kretanjima stanovništva i tako dalje. Tako da veliki skup podataka, jedna jako bogata baza podataka za neki budući period i buduće generacije. To sada deluje jako veliki broj pitanja, međutim, kada se krene u popisivanje, zapravo popisivači će unositi te podatke u elektronskom upitniku, gde je aplikacija tačno napravljena tako da svako suvišno, neće se postavljati suvišna pitanja. Recimo, ukoliko neko nije zaposlen, neće odgovarati na pitanja o tome gde radi ili šta radi. Takođe, se deci neće postavljati određena pitanja, tako da to 69 pitanja ne znači da će ljudi odgovarati baš na svako pitanje, ali svakako da popisnica o licu sadrži 32 pitanja i to je generalno skup svih pitanja. Ja svakako apelujem na građane i na ljude da jednostavno odgovore na sva pitanja, jer nema potrebe da bilo koje pitanje, na bilo koje pitanje recimo izbjegnu odgovor. Zapravo su u obavezi, osim na ta tri pitanja gde mogu proizvoljno dati odgovor ili jednostavno ne odgovoriti.